ja sam vas iznenadila, zato što sam dobila tako. Redko ti ima po aranžom, ali naravno se biće više. Nisam kupila nikakve čokolade, da jesu, evo sad imam podelila. Drugi put. Zaista mi tako. Mina, ja moram da te pitam jesi sumirali utisci posle filma, gledala si utorak, kako je bilo, jesi zaplakala? Pa naravno da sam plakala, naravno jako tužno. Pa gledajte ga i sami, vidjet ćete da. Jesi zadovoljna kako je ispalo sve na kraju? Jesam. Hvala ti, ljubimo te.